Dobro večer, poštovani gledalci. Gledate emisiju Otvoreni ekran, a moje ime je Vesna Rajković. U toku je predizborna kampanja, u toku je podnošenje lista za izlazak na republičke, pokrajinske i lokalne izbore. Za sada Republička izborna komisija proglasila je 10 izbornih lista i jednu je odbila. Odbijena je izborna lista Složno za Srbiju, Narodni savez, Glišić-Parović. I mi večeras u emisiji Otvoreni ekran upravo govorimo o razlozima za odbijanje ove liste. Naravno, naš gost večeras u studiju je Miroslav Parović iz Narodnog saveza. Dobroveče, dobrodošli na Kanal 9. Dobroveče, hvala što ste me pozvali. U svakom slučaju, tema večerašnje emisije jeste ovo što sam spomenula, ali ne možemo da obiđemo vest dana, a to je izricanje presude Vojislavu Šešelju. Pa evo, danas su se nekako svi našli za shodno da se oglase tim povodom i iznesu svoj stav. Kakav je stav Narodnog saveza? Svega ja sada govorim što se tiče presude Vojislavu Šešelju, stav stranke na čijem sam čelu, dakle, Treće Srbije. Naravno da Vojislav Šešelj nije kriv i to je nešto što smo mi govorili svi ovih godina unazad, praktično od kada je on otišao u Hag i proveo tih 12 ili 13 godina u pritvoru i sve do današnjeg izricanja ove presude. On nije kriv na isti onaj način na koji nisu krivni svi drugi koji su u Hagu osuđeni, a da su Srbi, i svi oni koji čekaju da budu osuđeni, a takođe pripadaju našem narodu. Dakle, jasno je da je Haški tribunal nepravna institucija, jasno je da je Haški tribunal politička institucija koja je napravljena od strane NATO pakta kako bi Srbima nanela stigmu krivca za raspad Jugoslavije i za ratove koji su tim raspadom nastali. I upravo je ovo činjenica na koje treba insistirati sve vreme. Dakle, Haški tribunal je politička institucija, politički sud. I svaka presuda koju je doneo, bilo da je bila osuđujuća, bilo ova oslobađajuća, to je politički motivisana presuda. Ja lično ne verujem Haškom tribunalu čak nikada donese oslobađajuću presudu za nekoga ko je Srbin. Zašto? Zato što oni uvek mogu svojim mehanizmima koje imaju da još dodatno zakomplikuju i zagorčaju život svima nama. Evo na primjeru Vojislava Šešelja. Oni mogu bez ikakvog problema, što su već najavili, da ulože žalbu na presudu i da na drugostepenom organu, na primjer za godinu dana, možda baš u jeku predsjedničke kampanje za naredne izbore, oni opet ipak osude Vojislava Šešelja na neku zakonsku kaznu. Jer oni na to imaju prava. Mislim, po njihovim pravilima koje tamo imaju usvojena, koje su opet, ponavljam, političkog tipa. I mi moramo biti podjednako oprezni kada smo dobili, kad kažem mi, mislim mi kao društvo i kao država, kada je dobijena oslobađajuća presuda Vojislavu Šešelju, isto tako kao da je donešena drugačija. Zato što će se ona od strane tih i takvih institucija, kao što je NATO pakt, kao što je Haški tribunal, kao što su sve te snage koje u ovoj zemlji imaju svoj uticaj, ona će biti korišćena, uveren sam, tako da napravi probleme ovom društvenoj državi. Zato moramo biti oprezni i zato ja apelujem onako ljudski i na samog Vojislava Šešelja, koji se svih ovih godina unazad držao, da tako kažem dobro, imajući u vidu da nije kao neki, a imali smo prilike da vidimo kako se ponašala Biljana Plavšić, koja je bez trunke, čini mi se, osjećaja stida i sramote priznala nekakve navodne zločine koje je radila da bi se nagodila sa Haškim tribunalom, ili isto što je probao Milan Babić, pa je onda kada je shvatio što je uradio, uradio to da je digao ruku na sebe. Dakle, Vojislav Šešelj, kao i mnogi drugi pre njega, nisu to uradili. Dakle, nisu odlučili da na neki loš način trguju sa Haškim tribunalom, ili se ja bar nadam da nije. Ja onako ljudski apelujem negde na njega da i on posebno povede računa, imajući u vidu da se svi mi nalazimo u izbornoj kampanji, da naravno on želi da postigne što bolji rezultat. Ali evo, ja ću reći jednu stvar, ne razumem zbog čega je baš odabrao da u danu kada je dobijena takva presuda gostuje, na primjer, na televiziji N1. Ja to ne razumem. Jer siguran sam da CNN televizija koju drži CIA agent u ovoj zemlji nije mesto na koje treba da se oglasi po prvi put od donošenja presude u njegovu korist. Nekako mi je čudno kako to, sa druge strane, čudno mi je kako RTS nije organizovao emisiju. Dakle, čudno je jedno i drugo i njegova odluka da ode na N1 i čini mi se neka čudna odluka RTS-a da Vojislava Šešelja u danu kada je završen možda jedan istorijski proces ili pak započinje neki drugi, možda još
kao što sam naveo, opasniji istorijski proces, kako RTS nije našao za shodno da on napravi takvu ekskluzivnu reportažu, što bi svakako bilo, ne samo za sada, nego i za istoriju. Dakle, da zaključim, to je politička presuda, kakva god da je, moramo prema Haškom tribunalu imati podjednak stav, ne smemo dozvoliti da neko sada pokuša da ovom presudom oslobađajućem anulira sve one loše presude koje su donošene za druge, da sada zaboravimo da je pre 3 ili 4 dana Radovan Karadžić, kao realno u svakom pogledu značajnija ličnost za srpsku istoriju i za srpske procese od Vojislava Šešelja, naravno ne ni podaštavam ulogu Vojislava Šešelja, ali je Radovan Karadžić istorijski tvorac Republike Srpske. Preko sudbine Radovana Karadžića se lomi i sudbina Republike Srpske. Taj čovek je pre 4 dana osuđen na 40 godina, a isto tako nije kriv. Ni po jednoj tačci optužnice nije kriv. Prvi se u Evropi borio protiv radikalnog džihada, prvi se u Evropi borio protiv stvaranja radikalne islamske države u srcu Evrope. Znate da se pitao Alija Izetbegović i njegova ideologija pretočena u knjizi Islamska deklaracija. Pa vi biste imali ovu islamsku državu, ove što tamo po Siriji, Iraku ruše istorijske spomenike, što uništavaju, ubijaju ljude na svakom koraku, pa vi biste to imali u srcu Evrope. I mi kao narod, na čelu sa Radovanom Karadžićem, smo se prvi suočili sa radikalnim islamom, sa radikalnim islamskim terorizmom, sa džihadom kao takvim. Danas kada se sa time suočava Brisel, kada se sa time suočava Pariz, kada se sa time suočava srce stare Evrope, vi danas imate da je neko licemerno doneo presudu 40 godina Radovanu Karadžiću, što je naravno, opet ću ponoviti, nepravedna politička odluka, da bi 4 dana kasnije političkom odlukom doneo oslobađajuću presudu Vojislavu Šešelju. Moramo o tome voditi računa i svi mi, uključujući Vojislava Šešelja, sada moramo biti posebno oprezni. Ja se plašim, a pričat ćemo o tome, pošto vam je to bio uvod, dakle, priča vezana za nešto što se isto tako prvi put desilo u parlamentarnoj praksi Srbije, a to je da jednostranom odlukom nekog organa, kao što je Upravni sud, bude odbačena nečija izborna lista u jeku izborne kampanje, to je takođe ozbiljna poruka. To je poruka da je moguće da neko 25. aprila, na primer, kao što je nama, i vi niste bili u pravu, RIK je usvojio našu listu. Republička izborna komisija je glasovima 30 članova iste, dakle, i to pritom članova koji dolazi iz različitih političkih stranaka, usvojio listu Složno za Srbiju Narodni savez, Glišić-Parović. I ona je nedelju dana bila validna, lista pod rednim brojem 9. A onda se neki zabrinuti građanin, koji nije niti zabrinut, niti, da kažem, čist građanin, nego je funkcioner pokreta Dveri, kome je lično Boško Obradović, predsednik tog pokreta, naredio da to uradi, kome je drugi čovek, koji se zove Marko Pušica, pisao žalbu za Upravni sud. I onda je on to predao Upravnom sudu. I svako bi normalan pomislio da sudija Upravnog suda, kada dobije žalbu, a to je zakonska norma koja je moguća, dakle da se neko žali na odluku Republičke izborne komisije, svako normalan bi pomislio da kada je sudija to dobila, pročita i kaže, pa dobro, ovo je neosnovano, naravno, smešana je optužnica da ne može da stoji prezime Glišića i Parovića koji su prvi i drugi na listi. Mislim, jasno je da se radi o nama i jasno je da to nisu neka tuđa imena. A šta je bilo obrazloženje? Pa da ne mogu da stoje imena ili delovi imena u nazivu liste. A pritom imate, čak u listi Jedinstvene Srbije, Socijalističke partije Srbije, imate Dragan Marković Palma. Čak su stavili i nadimak. Možete da zamislite, znači, nadimak gde vi nigde, ni u jednom dokumentu u Srbije, ni u jednom zakonu nije definisan nadimak kao deo imena. Ali se na to niko nije žalio. Ispada da ako se neko na nešto žali, onda može i da usvoji se bilo šta. A zamislite sada, evo situaciju. Dakle, pošto je ova inače odluka da se mi sklonimo s izborne liste, donešena ne zato što je sudinica sudila po nekakvom zakonu ili pravu ili pravdi, ne, nego tako što je direktno pozvao službenik američke ambasade. Pošto su inače Dveri, evo ja to sam ponavljam, američki proizvod u Srbiji, zato što Dveri ove sada nisu one koje smo svi mi zajedno pravili 2012. godine, jer sam i ja učestvovao u tom poduhvatu. Dveri danas su Dveri jednoga čoveka, Boška Obradovića, iza koga stoji Jasmina Vujić, koji je američki agent visokog ranga.
Znači, američki agent koja radi za američku nuklearnu bezbednostnu agenciju, i to je javno dostupan podatak, nije to nekakva tajna priča, koja je dobila 50 miliona dolara pre nepunih dve ili tri nedelje za projekat nuklearne bezbednosti Amerike, gde kada je dobijala tih 50 miliona dolara je izjavila da ona štiti američku naciju i kaže, mi moramo štititi našu naciju. Dakle, ona za sebe kaže da je Amerikanka. I to moramo štititi od pogubnog uticaja Kine, Rusije i Indije. To je ona izjavila. Onda u Srbiji upravlja pokretom koji je navodno proruski. E, na zahtev američke ambasade, ja sam to više puta rekao u medijima, ponovit ću ovde kod vas, na zahtev američke ambasade je sklonjena lista koja je bila usvojena i ona je onemogućena na taj način da se nađe na ovim izborima. Ja postavljam pitanje, a šta će biti ukoliko 25. isti taj građanin po istom nalogu Dveri uloži primedbu na regularnost izbora u Srbiji i Upravni sud donese odluku da su izbori bili neregularni na nekom delu i na taj način obori izborni proces? Da li će to biti uvertira u neke ulične demonstracije? Prošli put, 5. oktobra 2000. godine, to je bilo uvertira za revoluciju. Onda su neki ljudi sa automatskim oružijem ulazili u institucije sistema, u Skupštinu Srbije, sa fantomkama na glavama i sa heklerima u rukama. I spalili izborni materijal. To mi je bila prva stvar koju su spalili. Kao dokazni materijal su sklonili. A šta će biti ako se nama sprema opet takav scenariju? A vrlo je izvesno. Jer kada vam neko zakazuje izricanje presude Radovanu Karadžiću 24. marta, na dan početka agresije na ovu zemlju, kada neko u sred izborne kampanje izriče presudu Vojislavu Šešelju i time direktno utiče na izborni proces, direktno utiče, kada pritom ostavlja mogućnost, ovo što sam pričao na početku, da za godinu dana uloži žalbu, odnosno da se uloži sada žalba tužilaštva, što je najavljeno, pa da sud za godinu dana, na primer, odlučuje po toj žalbi. A to može da bude u narednom izbornom ciklusu za predsjedničke izbore, na kojima bi, na primer, Vojislav Šešelj mogao da bude kandidat i verovatno će i biti. A šta će biti ako, na primer, se onda oglasi Haški tribunal sa pozivom da se Šešelj vrati? Ili opet, šta će biti ako 25. aprila ove godine Upravni sud na sličan način što je nezakonito odbio našu listu, nezakonito obori izbore u Srbiji? Ovde može da se destabiliše situacija do tog nivoa da izlaze ljudi na ulice, da se ljudi međusobno u građanskom okršaju sukobe za jako kratko vreme. Ja vam tvrdim, pa naravno da zvuči kao nemoguće, ali ako znamo da živimo u okruženju u kome su, na primjer, u Makedoniji, isti dan kada je u Srbiji trebali da budu izbori, 24. aprila, u Makedoniji je američki ambasador izašao i rekao da nije dobro da izbori budu na datum kada su zakazani. I to onoga trenutka kada su videli da će Grujevski opet da pobedi na izborima. I izbori su otkazani i pomereni za jun. Znači, mi ne živimo u nekoj, ne znam, ne živimo u Švajcarskoj, živimo na teritoriji koja je delom okupirana, živimo u teritoriji na kojima ni vlada, kogod da je premijer vlade, sada je to Vučić, ali ni vlada nema vlast nad dobrim delom sistema. Znači, vi imate sada, kada sednete u premijersku funkciju, evo, ja pretendujem da budem premijer ove zemlje u nekom momentu, ne bi se bavio politikom da ne pretendujem na to mesto. Sednete u poziciju premijera ove zemlje. Vi imate na stotine agencija, na stotine institucija, na stotine nezavisnih regulatornih tela, takozvanih, na koje vi nemate nikakav uticaj, a koje mogu u danu, u sekundu da vam naprave problem. To je ta takozvana četvrta grana vlasti. To su sve ljudi koji su postavljani ovih godina unazad, od petooktobarske revolucije pa novamo, i koji ne rade u interesu ove države, koji rade direktno pod patronatom svojih zapadnih gazda. Pre svega je to NATO struktura u ovoj zemlji, koja prožima i deo vlasti i deo opozicije. I kojima ne odgovara da Srbija bude, ja ću reći, relativno stabilna država, zato što ona nije u potpunosti stabilna. Ali je stabilnija od Makedonije, stabilnija je od Crne Gore, stabilnija je od Bosne i Hercegovine, u velikoj meri je stabilna i od Hrvatske. Ne zaboravite da je premijer Hrvatske uhvaćen za uvo i doveden i rekli su ovo će biti premijer. Pa tako bilo, pa sada smo imali prilike to da vidimo. U noćiću su se menjale odluke. Dakle, mi živimo u čudnom vremenu, živimo u vremenu u kome se pripremaju događaji koji su istorijskog karaktera. Jer, znate, nemojte pomisliti da kada
se neko bombama raznosi u centru Brisela ili centru Pariza, da to nije pokazatelj nekih dubljih problema koje nam se spremaju. Znate, nije to izolovani incident, to već traje godinu dana. A nemojte misliti da kada se desio milenijumski događaj susreta patrijarha Moskovskog i cijele Rusije sa jedne strane i pape sa druge strane, što se nije desilo od 1054. godine, dakle pre 1000 godina su se prošli put tako visoki crkveni zvaničnici na taj način susreli. Nemojte misliti da i to nije slučajno, odnosno da i to nije pokretač nekih procesa koje ćemo imati prilike da vidimo. Znate, živimo u vremenu epohalnih promena. U takvom vremenu, svi mi koji se bavimo politikom, imajući u vidu da je bavljanje politikom i bavljanje državom isto kao i bavljanje hirurgijom. Znači, sedite, kao kad hirurg sedi nad pacijentom, odnosno stoji nad pacijentom i drži njegov život u svojim rukama, svaka i najmanja greška može da dovede do katastrofalnih posledica. Isto tako, bez obzira što ovde nama pričaju priče o državi, pokušavaju da svedu da je svako ko se politikom bavi i državom bavi, da je on u najmanju ruku budala. To vam je propaganda koja treba da objasni da državom ne treba se bavimo. Pa bolje onda da dovedemo neku Jasminu Vujić iz Amerike kao stranog protektora ili Sašu Radulovića i da onda oni upravljaju društvo. Možda, oni bi to možda i voleli. Kao što pola političke scene ide kod američkog ambasadora na poklonjenje i da mu ga mole na kolenima da ih dovede na vlast. Pola političke scene. I vlasti i opozicije. I Boško Obradović sa jedne strane, i Sanda Rašković Ivić sa druge strane, i Zorana Mihajlović sa treće strane. Zorana Mihajlović, potpredsjednica vlade, prežena, proslavlja krsnu slavu u Hajatu s američkim ambasadorom tadašnjim. U kojoj to normalno zemlji je tako? Kod nas jeste. A sad da stvar bude još gora, bar ovi ranije američki ambasadori koji su bili, pa nisu govorili srpski. Pa onda ovi naši izdajnici, kad treba da idu kod njih, su makar morali da se pomuče da nauče neku reč engleskog, pošto ih pola ne zna. A sad su doveli ambasadora koji perfektno govori srpski. Da bi mogao Boško Obradović i slični njemu na miru da odu tamo da s njim se dogovaraju, na koji način će da preuzmu vlast mimo izbora. Kada govorimo o ovome što se zapravo desilo i što ste vi rekli da se nikada nije desilo... Nikada, znači od 1991. na ovamo nikada se nije desilo. Dakle, ovo je presedan pravnički, politički i svaki drugi. A da vam kažem još nešto, desilo se dva dana posle dva indikativna teksta u Blicu. Prvi tekst je bio o tome da Rusija utiče na izborni proces u ovoj zemlji. Navedena su četiri imena Rusa koji navodno utiču na izborni proces u Srbiji. Dva dana posle toga je objavljen tekst u kome je objavljena fotografija moja sa dvojicom od te četvorice. Gde sam ja zajedno sa njima na Krimu, što je tačno. Ja sam bio prvi političar iz bilo koje zapadne zemlje, zapadne Rusiji, koji je bio u zvaničnoj poseti Krimu. I tačno, bio sam sa ta dva Rusa koje su pominjana u tim tekstovima kao ljudi koji kao utiču na neku političku scenu u Srbiji. Dva dana posle toga mi je oborena lista. Znači, evo, možete pogledati to što bi rekli, ako laže koza, ne laže rog. Dva dana posle pojave te slike u tim jednim dnevnim novinama se meni obara lista. Isto tako, dva dana od pre toga je u nemačkom časopisu Zeit izašao tekst koji mene dovodi u vezu sa evropskom desnicom. Znači, doveli su me u vezu da ja organizujem određene susrete Rusa i evropskih desničara. Doveli su me u vezu i sa izbornim procesom u Nemačkoj, gde sam ja istini za volju, naravno da jesam, pomagao Alternativi za Nemačku da u srpskim sredinama, a znamo da imamo brojnu emigraciju, postignu što bolji rezultat. I oni su u Baden-Wittenbergu dobili 20% glasova. Od toga pola srpske populacije i pola ruske populacije je glasao za njih. Što je bio presedan za te izbore. Zato što su se svi trudili, kao što se trude u Srbiji da sklone nas, tako su se trudili u Nemačkoj da sklone Alternativu za Nemačku. Dva dana isto je prethodila i o taj tekst, koji inače po direktnom, ta novina Zeit je u Nemačkoj pod direktnom kontrolom NATO struktura, nije nemačka novina, nego atlantistička novina. Znači, mi se desilo ovo sa listom. Ja imam takođe aktivni sudski spor sa Srđom Popovićem, gde on, Jelena Milić, Sonja Biserko, Nataša Kandić i ostali NATO lobisti ove zemlje su se potpisali pod dokument otvoreno pismo javnosti i državnim organima Srbije. Dakle, svi NATO lobisti ove zemlje su se potpisali pod pismo u kome se eksplicitno traži zabrana političkog delovanja
moje stranke i mene lično. Zašto? Zato što sam javno rekao ono što svi znaju, a to je da je Srđan Popović čovek koji se bavio terorizmom. Pritom, nisam to rekao, što bi ono rekli, iz nebuha, nego sam to dokumentovao, pošto su tog čoveka, Srđu Popovića, 5 dana pre toga Ujedinjeni Arapski Emirati proglasili za teroristu, zvaničnim dokumentom. On ne može da uđe u tu zemlju, zato što je terorista. Ja sam to ukazao našoj javnosti, činjeničnu stvar, i rekao, ljudi, pa mi imamo sa Emiratima zajedničku aviokompaniju. Sad zamislite kako gledaju iz te države kada, na primjer, Srđan Popović leti aviokompanijom koja je u zajedničkom vlasništvu Srbije i Ujedinjenih Arapskih Emirata. I kako je država reagovala? Da li uopšte bilo neke reakcije? Pa nije bilo reakcije države, nema šta država na to ni da reaguje. Tužio je Srđan Popović i sad ja odem na suđenje i on se ne pojavi. Ali to opet, to nije pitanje prava, to je pitanje politike. Vi mislite da država tu nije imala šta da reaguje, da nije imala šta da uradi? Pa država je naravno imala šta da uradi, to se podrazumeva, ali evo vidite iz ovog slučaja, država, odnosno delovi sistema, za koje ja opravdano sumnjam da uopšte nisu pod jurisdikcijom vlade Srbije. Opravdano sumnjam. Znači oni mogu da rade šta hoće. Ali vi mislite, jer vi mislite da ikome odgovara kada se u izbornom procesu jedna republička lista mimo svih pravila skloni? Pa nikom to ne odgovara. Kako nikom, valjda onom ko vas je sklonio? To je njima, znači, ali čak i oni sami da im nisu naredili za američke ambasade, ni oni to ne bi uradili. Da Boško Obradović, isti taj američki službenik ambasade, nije naredio da to uradi, ne bi on radio, pa ne bi se petljao s tim. Ali to vam je kada, znate, kada pristanete na pakt sa đavolom, kao što je Boško Obradović pristao, to je sa Jasminom Vujić, to je sa Amerikancima, onda posle toga vam oni naređuju i kakvu frizuru da imate, pa onda imate frizuru kako on sad počeo da pravi, pa onda vam narede da počnete da nosite odela, pa onda lažete na medijima da nosite jumko odela, u stvari nosite šivena odela u jednom beogradskom konjačkom salonu koja koštuje 1000 evra, skuplje su nego bosova. To mu niko nije objasnio da možda nosi bosova jeftinija nego ta što kupuje krojena. Znači onda to radite prvi put u svom životu. Znate, jer i Boško Obradović i ja se jako dobro znamo, sarađivali smo dugo godina. I nije on od juče. Možemo da pogledamo samo prosto kako je taj čovek izgledao do 2015. na primjer u leto i kako izgleda danas. Krenite od spoljne manifestacije. Znate, drugo je kad se tinejdžeri promene, ali kada se čovek u 40. godini promeni, onda je tu neka velika sila uticala. I to se promeni za 6 meseci. Od frizure, odela, cipela, priče, političke organizacije, tu nisu čista posla. I ja vam kažem, njemu naređuje američka ambasada kako će da radi i kako će se ponaša. Naravno, da oni znaju da nikada ta neka NATO priča ne može da prođe kroz, na primjer, Jelenu Milić. Pa mislim, Jeleni Milić ne veruje ni njena porodica. Nju kad vidite, njoj ne veruje niko. Znači, i ona je nešto što se zove onaj zec za kojim treba trčati dok ovi pravi vukovi odrađuju posao. Naravno da uvek vi loše stvari gurate kroz prihvatljivu formu. I Amerikanci su našli Boška Obradovića, napravili ga sad takvim kakvim jeste i on sada odrađuje njihov prljav posao. E, to je problem. A zašto baš vas? Zašto baš Narodni savez Glišić-Parović? Vidite, niste vi jedini koji su u dobrim odnosima sa... Tačno tako, ali smo jedini koji smo predvodnici trećeg političkog pola na srpskoj političkoj sceni. Jer vi imate da su se formirala dva izrazito podeljena politička pola na našoj političkoj sceni. Jedan je pol Uravučić sa celom koalicijom oko naprednjaka, gde je jedina politika Živeo Vučić. A druga je politika UA Vučić. I to je manje više ostatak opozicije, isključiv Vladana Glišića i mene. I njihova jedina politika Vučiću, pa sad već šta se viče, ono, Vučiću P, pa nadalje. To im je jedina politika. To isto je bilo i u periodu kada su obarali Slobodana Miloševića, kada su hteli da naprave taj puč i na kraju ga izveli. I tada je sve bilo svedeno na Slobodana Miloševića i to je jako loše. Svoditi državu na pojedinca je loše u svakom smislu te reči. A to je urađeno. Ali vi mislite, evo ja ću reći smelo, jer vi mislite da baš i Aleksandar Vučić, ja ne bi mogo da zamislim situaciju da bilo ko, pa i Aleksandar Vučić, na primer, želi da bude vlast i u Srbiji i, na primer, na lokalu u Lebanima. A da li ste primetili da
Aleksandra Vučića sad optužuju i kad nema struje u Lebanama. Optužuju, kao što su i Miloševića tako radili. Prave atmosferu koja je neelektrisana, prave atmosferu u kojima je ili-ili priča, u kojima ne može da prođe ništa što nije na fonu jednoga ili drugoga. Jer kada takvu atmosferu napravite, vi onda imate grubo podeljeno društvo, brazdom podeljeno društvo, dva iskopana rova i onda tuča može da krene. E, kada se pojavio treći pol, a Vladan Glišić i ja smo bili predvodnici tog trećeg pola, i danas smo to. Jer, znate, ja ću u inat njima da izađem na izbore. U inat njima. Kako? Skupit ću ponovo potpise, nije problem. Skupit ću ponovo potpise, iako ću naravno reći da je to nepravedno. Ali ću skupiti ponovo potpise da bih vratio treći politički pol na ove izbore. Da bih rekao da nisam, kao što sam i ušao u izbore sa tom porukom, ni za politiku Ua Vučić, ni za politiku Ura Vučić. Nego sam za politiku da nađemo načina da snizimo tenzije, da očuvamo mir i stabilnost, da možemo u ovom teškom vremenu da nađemo makar neki način da pomognemo običnom čoveku ovoj državi. Ljudi su bre u očajnom stanju. Ekonomska, bezbednosna, kulturna, identitetska, kakva god hoćete politika, ništa ne funkcioniše. I to ne funkcioniše već dugi niz godina unazad. Pa moramo konačno da počnemo da uređujemo društvo na neki način. Ne možete društvo da uredite ukoliko politiku svedete na obračun frazama. Živeo ili ua. Ne možete. Znači morate da ponudite rešenje. I mi smo ove izbore ušli, rekli smo, tačno, mi nismo da Srbija bude deo Evropske unije. Ali smo dali model po kome može da ostane u dobrim odnosima i sa Evropskom unijom i sa Rusijom. Rekli smo, država Srbija kao aktivno, vojno i politički neutralna država. U vojnom smislu tražimo da neutralnost garantuje Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. Kada budemo bili u Skupštini, naravno da u Skupštinu hoću da uđem da bi postao deo vlasti. Jer je krajnji cilj svakog od nas ko se politikom bavimo da dođemo na vlast. Da bismo kroz vlast mogli da utičemo i da sprovodimo ideje za koje se zalažemo. Ako su ideje dobre i ako se one konačno ostvare i ako to uradi dobro za ovaj narod, vi onda idete u istoriju. To vam je hronologija dešavanja. Ako su ideje loše i uradi se nešto loše za narod, vi onda idete na smetlište istorije. To vam je logika funkcionisanja društva od kada je društvo napravljeno. I mi se zato politikom bavimo. Ja se politikom bavim da bi ideje koje propagiram sproveo u delo i testirao da vidim da li su one dobre za narod, ako su dobre, da mogu da nađem zasluženo mesto, naravno kada me davno više ne bude bilo, u nekim istorijskim udžbenicima. To je moj motiv za bavljanje politikom. I onda sam rekao, ljudi, nama treba aktivno neutralna država, vojnu neutralnost da garantuje Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija kao još jedino mesto u svetu u kome postoji princip pravde. I to samo zato što postoji pravo veta koje imaju i Rusija i Kina i Amerika i sve druge svetske sile. Samo zbog toga postoji logika veta, pa onda možete kroz realno pravo sile da se nekako provučete. I druga stvar koju smo predložili, da Srbija bude slobodna poslovna zona Evrope. Što to znači? To podrazumeva da mi prilagodimo zakone ove zemlje tome da razvijemo snažno i podstaknemo snažno privredne aktivnosti, da dozvolimo da zapadni investitori ovde pokreću veoma brzo svoju proizvodnju i da sa teritorije Srbije mogu veoma jednostavno da izvoze robu u Rusiju. Jer tim zapadnim investitorima to treba. I ja sam nedavno dovodio čoveka iz Francuske, baš u Novi Sad, koji ima fabriku za proizvodnju transportnih dronova i koji već dve godine ima problem, ne može da izvozi te dronove u Rusiju. I on sad nije da obožava Srbiju. Dopada mu se, naravno. Ali jedino može iz Srbije, iz Belorusije ili iz Kazahstana da pristupi tržištu Rusije. Belorusija je još uvek komunistička država, Kazahstan je azijska država, civilizacijski drugačija. Srbija je jedna evropska država. I kad Francuz dođe u Beograd ili Novi Sad ili u Niš, on je došao u evropsku državu i on razume taj narod, lepo mu je ovde na kraju krajeva. I hoće ovde da pokrene proizvodnju. I to je velika šansa za naš narod i državu. Dakle, šansa je da kad kažemo ne Evropska unija, da ne kažemo evo mi sad prekidamo, pa nema ništa toga, jer je to i nemoguće tako raditi. Nego da iskoristimo ovo što smo do sada radili, vala su nas svi mogući prisjedinjavali toj Evropskoj uniji i Bogu hvala pa nisu uspeli, srećom pa su nedovoljno baš sposobni. Sada možemo da iskoristimo te veze koje postoje, te neke političke korelacije koje sa njima postoje, da ih zaustavimo na tom nivou i da koncipiramo državu nešto nalik na Hong Kong u Kini. Realno, jedna teritorija na kome mogu da se sustiču biznisi
i sa istoka i sa zapada i da na tom mestu se na neki način ostvaruju ti kontakti i ostvaruje mogućnost razmene roba, kapitala i usluga. I to Srbija može. I to bi realno moglo da doprinese da običan čovek u ovoj zemlji oseti konačno boljitak od toga što se mi nalazimo u poziciji da nismo uveli sankcije Rusiji, a da imamo izgrađen odnos sa Zapadom. Što to da sad nismo već uradili? Već dugo vreme traje ta neka situacija gde smo... Pa zato što ljudi ovde koji se politikom bave ne razumeju ništa. Apsolutno ne razumeju ništa, ne bave se time. To su vaše kolege političari. Pa dobro, pa zato što ja i nisam sa njima u nekakvim kombinacijama, koalicijama i ostalo. Ne razumeju. Pa što nisu u Srbiji 89. godine, kada je pao Berlinski zid, izašli ljudi i rekli, čekajte ljudi, pa mi smo bili žrtve istog tog komunizma svih ovih godina unazad. Pa nisu prepoznali uopšte da je pao Berlinski zid. Ljudi su gledali pada Berlinski zid, ajde što je moje mami to bilo, verovatno, ništa naročito. Čini mi se da je moje mami bilo značajnije nego političarima tadašnjim. Ali da stvar bude još gora, ti koji su tada bili političari su i danas. Misli da oni ništa znaju, pa oni ne znaju ništa. Da znaju nešto, ne bi ova država bila ovde gde jeste. Ali im je sva suština da zabrane nekom novom da se pojavi. Kako, Miroslave, da neka nova opcija koja bi, evo, nakon izbora, vi ste rekli imate ambicije da uđete u vlast, naravno, kako se odupreti svim tim pritiscima koji dolaze, pomenuli ste, iz Amerike, od NATO-a, a koji nekako su, čini se, protiv naših interesa i gde ste pomenuli da zapravo jedan deo nekih institucija zapravo i nije pod ingerencijom naše vlade. Ali aktivnom borbom. Kako se to aktivno bori? Na razne načine, institucionalno i van institucionalno. Evo, mi smo, na primer, pokrenuli ozbiljnu pravnu odbranu naše liste. Ozbiljnu pravnu odbranu koja će dovesti na kraju do toga da se nikom više neće pasti na pamet da to uradi. Jesmo to digli na dovoljno visok nivo, do Ustavnog suda, pa vidjet ćemo čak možda i do nekih međunarodnih institucija, kao što je Strasbur. Znate, kada primenite i institucionalne oblike borbe, ovde smo izbjegli van institucionalne, zato što nismo želeli da uđemo u varijantu da mi pokrenemo neke ulične demonstracije, pa da mi budemo okidač za... A da se nekom drugom to desilo. Zamislite sada da se lista oborila Srpskoj radikalnoj stranci, ili Dverima DSS-u, ili SPS-u, nevažno kome. Da li mislite da oni ne bi pokrenuli demonstracije na ulicama? Ja sam uveren da bi. Ja sam uveren da bi. Mi to nismo uradili da bismo na delu pokazali da poštujemo institucije ove zemlje čak i kad vidimo da rade u nečijem tuđem interesu. Naravno, ukazali smo na anomaliju. Ukazali smo na anomaliju, to nam je bio krunski dokaz, pa mi na Vračaru, na lokalnim izborima, imamo listu, složno za Vračar, Vladan Glišić, crtica, Nenad Popović, crtica, Miroslav Parović, sa čak tri puna imena i prezimena u nazivu listi. I lista prošla? Pa naravno. I vi sad imate pravni paradoks. U sistemu kada uđe pravni paradoks, to pravnici znaju koji gledaju ovu emisiju, to je najgora stvar koja postoji. A ušao je pravni paradoks. I to je još jedan od dokaza da ovde nisu čista posla bili. I to je meni još jedan od razloga da ja u inat izađem na izbore sa listom koji će se zvati u inat složno za Srbiju Narodni savez. Baš zbog te srpske arhetipske osobine. E vala, kad me gaziš, onda ću se ja u inat odupreti. E tako smo i pobeđivali. Pa čak je i inat jedna od osobina koju treba koristiti u ovim vremenima. Aktivno bavljanje politikom, pristojno bavljanje politikom, normalno bavljanje politikom, shvatanje ozbiljnim vođenjem države, ozbiljni ljudi da dođu na čela institucija, obrazovani ljudi da dođu na čelo institucija, ljudi zainteresovani za državno pitanje da dođu na čelo institucija, ljudi koji razumeju duh vremena u kome živimo da dođu na čelo institucija. To je metod po kome jedna država kao što je Srbija, koja se nalazi na takvoj teritoriji na kojoj se nalazi, koja se nalazi u takvom okruženju u kome se nalazi, koja ima takvo istorijsko nasljeđe, koja ima takvo civilizacijsko nasljeđe, to je jedini način kako se jedna takva država može očuvati i voditi uspešno. Sve drugo, razni šupljeglavci koji planiraju da na mala vrata nekako se provuku ili da im pomogne američki ambasador kao što pomaže Boško Obradoviću, to će nas samo odvesti u nacionalnu katastrofu. Evo, ostalo je još jedno desetak minuta do kraja večerašnjeg druženja. Pozvaćemo naše gledalce da nam se priključe u razgovoru. 522-733 je linija koja je otvorena za vas. Naš gost večeras u studiju je Miroslav Parović, predsednik Treće Srbije, a evo večeras kao predstavnik Narodnog saveza. Koalicija za ove izbore. Jesi.
Kada govorimo o nastupajućim izborima, sad svi obećavaju i zapravo to jeste vreme kada se obećava i govori o nekim idejama i onome što bi trebalo da se uradi u našoj zemlji. Kada građani, evo naši gledalci sada razmišljaju, zašto neko bi trebalo da glasa za vas? Građani su glasali na mnogo izbora pa su njihova očekivanja bila izneverena. Za nas bi, odnosno za bilo koga za koga glasaju, bi trebalo da glasaju na bazi, da tako kažem, jednog ozbiljnog promišljanja svih aspekata naših ličnosti i naših politika. Evo kako bi se ja određivao. Prvo, sve ove druge jako dobro poznaju. Jako dobro. Što bi rekli kao zlu paru. Kada im se pojavi neko ko ima 31 godinu, kao što ja imam 31 godinu, prvo bi krenuo da razmišljam, pa dobro, ovaj čovjek ima relativno malo godina, čak i da je teo nešto loše da nam napravi, nije uspeo. To jest, nije imao priliku. Jer ovde po pravilu mlađem svetu se ne dozvoljava ništa. Ovde mlađi svet može jedino, eventualno kao kad sam ja završio studije, da mi kažu pa bolje idi u inostranstvo, šta ćeš ovde. Ili pak da rade neke najgore poslove, ili pak što je najčešći slučaj da nemaju nikakav posao. I da žive kod majke i oca do 35 ili 40 godina i da budu nezadovoljni svojim životima. To vam je perspektiva mlađeg sveta u ovoj zemlji. Znači, ja bi prvo krenuo od toga, pa bi onda krenuo da analiziram, čekaj. Kada on priča da možemo da napravimo slobodnu poslovnu zonu u Evropi, da li to negde postoji? Pa rekao nam i on da postoji u Hong Kongu. Pa dobro, šta je odlika toga? Pa da na toj teritoriji mogu da dođu i istočnjaci i zapadnjaci. Pa dobro, da li u Srbiju mogu da dođu i Rusi i zapadnjaci? Pa mogu, imamo rusku kompaniju, evo u samom Novom Sadu NIS kao ruska kompanija, a imamo, evo doći nam nekoliko zapadnoevropskih i američkih kompanija u sam Novi Sad. Znači, to može. Pa da bi rekao, čekaj, pa ovo je realno. Dobro, rekao je ne trebamo Evropsku uniju. Ja kad kažem ne trebamo Evropsku uniju, evo ukazujem sada, pa kome više Evropska unija može da pomogne? Oni ne mogu sebi da pomognu. U Briselu im se teroristi raznose bombama. Ubili su 100 ljudi u jednom danu. Ne mogu sebi da pomognu, šta meni će da pomognu? Ne mogu da odbrane sopstvenu decu, šta moje dete će da odbrane ili našu decu? Pa ne mogu. Ne mogu sebi da obezbede više ekonomski boljitak, a meni će da obezbede. Ja bi se po tome opredeljivao. Znači, vidite šta neko priča, vidite da li je to isto pričao pre 4 godine ili pre 5 godina ili već pre koliko i napravite neku hronologiju u glavi. Najlakše je povesti se nekim lakim obećanjima. A toliko smo prevaranata imali prilike da vidimo. Jer nam Dinkić je obećavao 1000 evra svakako. Ali ljudi žude zatim, ljudi to žele. Vrlo je lepo to čuti. Da vam kažem nešto, ko želi da bude prevaren? To je njegov problem i to ne sporim. Čak imate ljude, pa ljudi već 1000 godina nasedaju na šibicarske trikove. Znači, šibicari postoji danas i postojaće i za 100 godina. I uvek će biti, kažu, dok je ovaca, bit će i šišanja. Znači, ali ja zaista apelujem na onaj sloj stanovništva koji ipak ne bi naseo na šibicarske fore. Da porazmisli. A to je sloj stanovništva koji se, nažalost, povukao. To je sloj stanovništva koji je odustao dalje borbe. Ja se pre svega trudim njih da probudim. Ne kažem prvo da nije sve izgubljeno. Drugo, da nisu svi ljudi koji se politikom bave neka razularena, nepismena, neobrazovana bolumenta, kako se mnogi mediji trude da sve nas koji se politikom bavimo prikažu. To jednostavno nije istina. Kažu kolege, telefon. Imamo nekog na vezi, halo. Dobro večer. Dobro večer, izvolite, slušamo vas. Poštovanje, pozdravljamo vas i pozdravljamo gospodina Parovića. Zahvaljujem. Složio bi se sa njim da je Hag konačno pokazao zrelost i da je pustio najvećeg srpskog patriotu i rodoljuba doktora Vojislava Šešelja. Nadam se da će tu zrelost zadržati i nadalje kad dođe do žalbi raznoraznih. Podržao bih gospodina Parovića što kaže za ovo društvo da ne valja i sistem, recimo sud, 40 godina sudi, znači nešto ne valja u sudstvu. Imamo ovde na ulici gde recimo napadaju pijačare, napadaju poslanici narodni. Imamo recimo, gledao sam ja gospodina Parovića više puta na emisiji, u emisijama, pardon, gde imamo recimo sad najnoviji ovaj iz DS-a gospodin što je uvredio Slovake, razumeš. Isto se slažem sa njim da su oni, to su ti isti likovi koji su 5. oktobra popalili one dokumente u Skupštini sa fantomkama. Sve ga podržam. Imao bi samo pitanje jedno za njega. Recite. Šta mislim
o dezerterima rata 90. godine. To su junoše koje su pobegle, pa su se posle rata, kad ih je sloba amnestirao, vratili ovamo i koji uživaju, znači nisu hteli da brane državu kada je to trebalo, a sada uživaju blagodeti ove države. Hvala. Znači, slažemo se da je gospodin Vojislav Šešelj srpski patriota i da će Srbija sa njim jedino krenuti napred sa svim ostalim. Samo me zanima šta misli o ovim. Jer recimo Amerika, joma ću skratiti, Amerika je Kleja, koji je bio poznata lično svjetska kada nije hteo da ide u rat, kaznila 5 godina robije. Kod nas niko od 120.000 dezertera nije odgovarao. Hvala vam, zanima njegov. Hvala vam, razumeli smo vaše pitanje. Ja sam apsolutno protiv same pomisli da dezerteri mogu da imaju bilo kakve društvene privilegije. Strašno je bilo to što se dešavalo u 90. godine i kada su mnogi bežali iz krajeva koji su, kako se zove, dezertirali iz vojske, iz krajeva čak u kojima su rođeni, a da su na njihova mesta dolazili razni dobrovoljci i ljudi koji su bili mobilisani u ondašnjim, kako se zove, tim vojnim mobilizacijama. To je zaista bilo strašno. Samo bih ispravio, nije Slobodan Milošević njih amnestirao, nego ih je amnestirao režim posle 5. oktobra na ovamo. Vratio bi se, pomenuje gospodin presudu Vojislavu Šešelju i njemu bih opet rekao, jako treba biti obazriv sa time. To je politička odluka i kada je oslobađajuća i da je bila osuđujuća. Znači, iskren da budem, ja se jako pribojavam ovakve odluke. Uveren sam da će tužilaštvo podneti žalbu i uveren sam da će Haški tribunal ponovo pritiscima na Vojislava Šešelja raditi destabilizaciju ovog društva. Uveren sam i jako mi je žao zbog toga. Zato što tim ljudima nije sve to apsolutno ništa. Ja bih evo apelovao ovde pred čovekom koji je očigledno podržavalac Vojislava Šešelja, apelovao bi i na samog Vojislava Šešelja da sada mora biti odgovorniji nego ikada. I ja mislim da njemu večeras ne treba N1, znači bolje da nije išao nigde nego što je otišao na CIA televiziju. Zato što je to poruka koja je loša, koja je poruka koja dodatno unosi slutnju i onako lošu atmosferu u kojoj se kao društvo nalazimo. Govor mržnje? Govor mržnje je uvek strašan bez obzira od koga dolazi. Pogotovo je problematično što su sada govorom mržnje počeli da se bave oni koji već 20 godina optužuju sve nas druge da se koristimo tim govorom. Znate, kada Bojan Pajtić, mada mene ne čudi, vi morate da znate da je Bojan Pajtić u Demokratsku stranku ušao kao mladi fašista. To je poznata stvar, evo, raspitajte se po Novom Sadu. On je bio veoma ekstreman mladi student prava, a onda kada je vidio šansu da u Demokratskoj stranci, koja je tad bila jedna mala partija, jedna kombi partija 97. 8. godine, onda je tu video šansu da kroz tu stranku dođe na vlast. Znači, čovjek sa veoma radikalnim, ličnim stavovima i idejama. Tako da mene ne čudi kad se iz njega probudi ona njegova prava priroda, pa sad uvredi Slovake sa kojima je najtešnije sarađivao 16 godina unazad. Dakle, ako je neko sa nekom nacionalnom zajednicom Bojan Pajtić sarađivao, to su bili Slovaci, evo danas njih vređa. To govori dovoljno o njemu. Na samom svom kraju, tako da će ovo biti poslednje uključenje za večeras. Halo. Halo. Halo, čujemo se. Slušamo vas, recite. Dobro večer, veliki pozdrav iz Zrenjanina. Znate šta mi interesuje? Mislim, veliki pozdrav za ceo studio, za vaše gosta. Da li postoji negde u svetu državno uređenje ovakvog tipa? Naprimer, nema političkih stranaka, nema izbora, nema lažnih obećanja, predizbornih sklapanja nekih nakaradnih koalicija, nego recimo ovako. Treba nam ministar poljoprivrede. Konkursi, CV, ljudi se prijavljuju, institucije koje ispituju kandidate, biraju kandidate. Isto tako, za poslanike, za premijera, za predsjednika, uslovi su taj stručna sprema karakteristike. Da li negde u svetu postoji takvo državno uređenje i šta vaš sagovornik misli, da li bi možda takvo nešto Srbiji odgovaralo? Mada to je utopija, ja verujem da je to nemoguće, ali mi interesuje u svetu da li postoje negde nešto slično. Prijatno i lako noć. Hvala vam lepo na uključenju. Znate kako, ne postoji odmah, da kažem, znači demokratija kao takva je najmanje loš sistem koji su ljudi uspjeli da osmisle, a da uređuje neke društvene odnose. Dakle, i toga moramo biti svesni i bez obzira na sve manjkavosti koje ona iskazuje, ona je i dalje najbolji mogući sistem koji postoji. Nije lako urediti društvo. Mislim, ja imam jednu i pogodišnju ćerku, pa nije mi jednostavno da
nju uklopim u neki kalup, pa zamislite sada da uklopite 10 miliona ljudi ili ne znam, ili 300 miliona ljudi koliko živi u Americi ili 150 miliona koliko živi u Rusiji. Dakle, nije to jednostavno, mora da postoji sistem bavljanja politiku kroz političke stranke. Ali je na kraju krajeva na vama kao gledaocima, na vama kao biračima da dobro promislite i da onda vi budete ti koji praktično kao na konkursu određuju ko će proći, a ko neće. A zato mora da postoji jedna odgovorna grupa ljudi. Narod treba da bude odgovorniji nego što jeste. Ne da se promeni, nego prosto da ne pada u apatiju i letargiju i da počne malo više da promišlja odlukama koje donosi. Kako da ne pada u apatiju i letargiju kada glasamo za, ne znam, sad neki broj tamo i tog čoveka i onda taj čovek promeni posle. Uđe u parlament, promeni i bude neko drugi. Ali već ga naredni put kaznite. Kada, ali to prođe neko pa čekajte, vreme, ali naš kada, život ali prođe. Kada jednom ili dva put nekoga na taj način kaznite, kada se vidi da se prevara ne isplati, onda će biti manje prevaranata. Znate, neki dan sam bio na jednoj televiziji gde je bilo pitanje ovo oko onog incidenta na pijaci u Beogradu. Ovo sa Šutanovcem. Ja sam iskreno začuđen kako narod čak i malo reaguje agresivno prema nama koji se politikom bavimo. Ja imam neki osjećaj da, ajde da ne amnestiram sebe, iako stvarno nisam, a kažem, imao prilike da uradim bilo šta loše u ovom društvu, ali ajde da ne amnestiram ni sebe. Čudim se kako nas koji se bavimo politikom, narod već ne tuče na ulici. Čak možda to ne bi bilo ni loše, jer ovde čini mi se da od onoga koji je upropastio firmu, živi normalno. Onoga ko diluje drogu, živi normalno. Onoga ko tuče ženu u zgradi, živi normalno. Onoga ko, ne znam, privatnika ne plaća radnike, živi normalno. Ovde nikom se ništa ne dešava, dakle ne postoji nikakva bojazan za te raznorazne barabe koji čine loše stvari, da će im se nešto loše desiti. Znate, bez jedne društvenog pritiska, pa ako hoćete, čak i pretnje silom, se ne mogu ipak neke, čak ni društvene norme urediti. Jer znate, opet ću se vratiti, ako imate barabu, koja bre, ne znam, dilo je drogu u zgradi, pa sutra vaše dete može da se nađe u toj poziciji. Ili ako imate barabu koja vas laže, vara, ili evo imamo ovde u Novom Sadu prilike da vidimo, kupuju glasove na veliku. Pa vi znate šta znači kada prodate glas nekome? Pa vi ste mu praktično dali mogućnost da on radi sve ovo za što gledalci optužuju. Dali ste mu mogućnost u ruke. A onda idete i 4 godine se žalite kako je to loše i tako dalje i tako dalje. Mi moramo da imamo, ali stvarno kao društvo, i kažem, ne amnestiram sebe i prema meni, mora da postoji jedna društvena reakcija koja čak možda bude i agresivna. Znači, ja nemam ništa protiv agresivnih reakcija u smislu, ako neko zaslužuje, pa treba dobije i batine. Ako zaslužuje. Ako neko zaslužuje, treba da ode u zatvor na drakonske kazne. Ako zaslužuje. Znači, mi to moramo da uvedemo kao normu. Inače, mi svakim danom pokazujemo da se... Ali ko će podeliti da li taj treba da ima drakonsku kaznu ili nema ovakvo sudstvo koje je vama učinilo ovo što vam je učinilo? Ali postoji i društvo. Pa nismo mi ludi. Znamo, evo uzmite u nekoj manjoj sredini, pa svi znaju ko je lopov, ko nije. Pa mi znamo u Novom Sadu to. Pa evo, mi znamo u zgradi. Ja sam živeo pre 2 godine u jednoj zgradi gde sam slučajno prošao i čuo kako muž bije ženu. Mislio sam da pozovem policiju. Imao sam 2 opcije. Da provalim vrata, da uskočim unutra. Što naravno bi onda verovatno odgovarao za provalu. Otko znam šta bi bilo. Ja sam odlučio da pozovem policiju. Ja sam morao da dajem iskaz 20 minuta preko telefona. Sam rekao na kraju, pa ljudi, pa za 20 minuta je možda ubio tu ženu. Pa daj ljudi, reagujte, pa ću onda da dajem izjavu. Znači, a imate da je verovatno isto to čuo svako u toj zgradi, ko zna koliko dugo, jer sam se ja tad bio tek doselio tu. Ko zna koliko to traje, niko nije reagovao. Pa mi ne reagujemo čak i na najstrašnije stvari. Nama se dešava da nam manijaci, pedofili, ubice žive kuća do nas da niko ne reaguje ili ih se ne tiče. A onda kada se nešto, ne daj Bože, loše desi, onda kažu kuku što nismo reagovali ranije. Isto vam je to kad neko bije ženu i kada vidite da će neko da odvede državu u provaliju. S tim, ovde bije jednu ženu, ovde može da upropasti živote miliona ljudi. E, znati, društvo ima obavezu da se time bavi. Pojedinac ima obavezu da se bavi svojim životom. A ne može pojedinac da sedi i da kaže svi su mi krivi, ja sam jedini nevin. Ne, svi smo mi krivi za situaciju ove zemlje. Naravno, ko više, ko manje.
Ali smo svi krivi i niko ne može da bude amnestiran. A političari su svi isti? Nisu svi političari isti. Nisu svi isti, jer da su isti, onda bi sve bilo uzalud. Kao što nisu svi ljudi isti. Znači, čak ni ovi ljudi koji su u reality show programima nisu svi isti. Čak nisu svi ni loši. Ajde da uzmemo to kao najcrnji primer. Dakle, moramo početi stvari da svodimo na meru meritokratije. Dakle, sve se da izvagati, sve se da pretpostaviti, treba se proveriti, nismo mi velika, ni država, svi se međusobno skoro znamo. Proveriti dobro ljude i tek onda odlučiti za koga glasati. A ja pozivam vaše gledaoce da na izborima 24. glasaju iz inata za listu koju ćemo predvoditi gospodin Vladan Glišić i ja. Hvala vam puno, gospodin Parović. Hvala vama na poziv. Razbili naš gost i naravno dođite nam ponovo na Kanal 9. Uvek kada me pozovete. Hvala i vama, dragi gledalci, što ste večeras bili uz nas. Ostanite, naravno, uz program naše televizije. Mi su emisiju Otvoreni ekran vidimo i u narednoj sedmici. A u ime kolega koje su realizovali večerašnju emisiju, ja vam želim laku noć.